Mnogo mladih bendova ovdje na području, mislim, barem ovdje u našoj Bosni i Hercegovini, ima ih u našem Cazinu, u našem Bihaću. Ima svuda, da. Da, evo ovdje u studiju Sanja Rekords isto radi jedna grupa iz Cazina. To su jedni mladi momci, naši zaista, drugari. Da, vaši drugari. Naši drugari, dede, margarine. Oni su, kako sam u Elena pročitala nedavno, oni se kaže ovako, mladi, ambiciozni, pametni. Oni pametni. Su, a ja ću reći, i zdravi momci, zaista. Jesam. I oni rade ovdje kod Džarda. I sa zdravim humorom. Tako je. Grupa Dede Putra, evo, šta misliš konkretno o njima? Pa sad ja, oni ako budu ovo vežali, sad ti moraš njih hvaliti, ono, pošto on dolaze ovdje. Ali nemoj, ja molite, reći, daj ja budi ono, o njima. Objektivna, ajde. Objektivno, pa ja mislim to da oni kad snimaju, ja pitam kad je termin, da ne dođem, jer ako dođem, onda će mi napraviti dernek ovdje, znaš. A to? Pošto svi dobri i razumijemo se, slažemo se, ista nam je otprilike priča. Dolaze večeras u 7, tako molim te, nemoj doći. Neće doći, nek nešto urade, jer ako ja tako dođem, onda će mi smije zapričati, gotovo, nema od poslanih. Šalim se, o njima stvarno mislim sve najbolje, zato što su to prije svega, ima tu i raje neke moje iz muzičke škole, pa i nekakvih prijatelja starih. Šta je, se ti to ohrabrilo? On, vidiš, sad sam u pusu postala, uporno me gleda. Pa ne znam, tu je, vi što je neozbiljno ova vaša voditeljica, sad ono čekuje da ja nešto pričam. Sad mi se postavim stvarno, ono sve drži kroz. Hoćeš ti mi je da povedeš kući? Pa ne znam, možda. Hajmo mi od Dede Putra. Vidjet ćeš šta će se desiti, hajde. Od Dede Putra, znači, hajde. Meni je jako drago što sam odebrao prije svega naš studio, znači da tu snimaju. Čavdje mi je stvarno, koliko ja znam, izišao u susret, ispoštovao sve njihove želje, a meni se sviđa kod njih što su drugačiji od ostalih, što su autentični, što imaju neki svoj fazon. Slažem se. Što je to nešto što definitivno, ono, po meni publika treba podržati, pa bez obzira jel razumije ili ne razumije, treba podržati. Jer ljudi su koji su, ono, kako i sami kažu, mladi, ambiciozni, pametni, perspektivni, kreativni, onaj, treba stvarno podržati svaki kreativan rad, jer iza njih mislim da će ostati neki rezultat. Mm-hmm. Rade na tome, opasno i imaju podršku. Rekli su nam, Ćorali će doći. Sve najbolje. Rekli su nam, Ćorali će doći.